sa obzirom na tešku godinu i za nas u preduzeću 7. juli se nadaju da će nakon sumiranja rezultata biti pozitivni. U trenutku kada je opala kupovna moć stanovništva, oni ističu da ne mogu da budu nezadovoljni, ali da će u narednoj godini nastaviti sa intenzivnim razvojem. Najveći rezultat je to što smo uspeli da firmu održimo na nivou koja je bila u 2014. godini, samim tim smo uspeli da zadržimo taj neki kontinuitet u našem poslovanju bez nekih velikih lomova što je izuzetan uspeh s obzirom na izuzetno tešku godinu koja je sa svim, u svim aspektima bila restriktivna, počeš od smanjenja penzija, plata i tako dalje, tako da taj psihološki efekt se izuzetno osetio kod nas, pogotovo u trgovini. Tradicionalno, kraj godine obeležen je dodelom novogodišnjih paketića deci. Podeljeno je preko 30 paketića za najmlađe. Firma tradicionalno unazad 12. godina svake godine dodeljuje poklon paketiće za decu svojih radnika, tako da smo i ove godine upriličili taj moment da svi oni dobiju paketića. Ovo je 13. godina kako ova firma uspešno radi na lokalu sa 13 maloprodajnih objekata u Vranju, Bujanovcu i Rataju.